Dragi gledaoci, dobroveče i srećna nova godina! Ovo je već po drugi put kako vam čestitamo novu godinu. Da, to znači da smo stari poznanici. Vi znate da se na televiziji više ništa ne radi od oka, već pomoću kompjutera. Kompjuter je taj koji je u stanju da među milionima odabere baš onog pravog. Jeste, a nama je bio potreban, dragi gledalci, prosječan gledalac. Mislimo da smo takvog i našli, čak mu ime prosječno, onako svakodnevno. Zove se Petrović Miodrag, tako. Izvolite, Petroviću, izvolite. Ne mogu. Zašto? Pa ne mogu, imam još nekih ovamo obaveza. Ne mogu ja još u 74. Pa nije ovo 74. Ovo je ničija zemlja. Ajde, slobodno, uđite, brate. Samo se opustite lepo. Opustite se, ovo je zabavna emisija. Zaboravite sve probleme. Pa ja bi vrlo lako zaboravio, ali oni neće. Koji on? Oni koji me jure. Ko vas juri, 73? I 69. A, ne, ne, mi smo vas zvali ovdje da nam kažete kako ste doživjeli 73. Nema veze sa 69. Preživeo sam nekako. Kako? Vi ste prosečni gledalac. Kod vas je sve prosečno. Jeste, ja sudelim u prosečnoj emisiji i razgovaram sa prosečnim bodom. A, stanite, čekajte, nemojte tome, molim, spustite. To je jedno drugo prilog. Pa mi smo vas doveli da vam postavimo nekoliko otvorenih pitanja na koje vi treba da nam odgovorite. Da li ste spremni? Molim, izvucite pitanje. Tako? Može? Ekološka kriza. Ekološka kriza, šta znate o tome? Ne znam, ne znam. Zaboravljaš da je drug Petrović sasvim prosečan. Slušajte da vam pomognem. Pazite, to je problem otpadnih voda, aerozagađenja, biološke eksplozije stanovništva i tako dalje. Da li imate odgovor? O tome je dosta bilo govora u 73. Pa dosta? Da, pa da. No, ja bi molio ako bi mogao da izvučem drugo pitanje. Pa ajde sad. Da, evo sad. Sad šta je tu je? Izvolite. Evo. Monetarna kriza. To znam, to znam. Monetarna kriza, to imam u kući. To je ono natezanje od prvog do prvog. Moli vas, nemojte sve probleme spuštati na najniži nivo. Nemojte biti lični, moli vas. Da vam pomognem, druže Petrović. Izvolite, evo pod pitanja. Pazite, položaj je naprema dolaru. Skok cene fine uncije zlata na londonskoj berzi dok funta pliva. Ništa lakše. Pa je ovako, cene i dalje skaču, ja plivam. E sad, za funtu ne znam da li će da ispliva, ali što se mene tiče, ja imam vrlo dobre šanse da isplivam iako sam neplivač. Molim vas, vi opet govorite samo o sebi. Držite se fine uncije zlata, molim vas. Hoću, molim. Izvolite. Izvolite, molim vas. Hoću, evo ja uđem u samoposlugu, pogledam 1600 dinara. Izađem 1800. Morate, nisam ja tu nešto dobro vidio, pogledam, ali bolje kad ono 2000 dinara. On ništa ne razume, on je stvarno prosečan, mnogo je prosečan, mnogo. Ja mislim da bi trebalo da pređemo na treće pitanje. Evo, izvolite, zaberite. Energetska kriza. Ugašena svetla u Parizu. Ugašena svetla i reklame u Las Vegas. Ugašena svetla u Las Vegas. Da. Jadni oni. Pa kako se kartaju, brate? Da, zatim... Sigurno kradu na kartama. Da. Zatim, neosvetljena jelka u... centru večnog Rima, Holanđani se voze na biciklima, japanska privreda na staklenim nogama i tako dalje. Imate li odgovor? A imate li vi odgovor? Nemamo, mi imamo pitanje. A ja imam odgovor. Koji? Moja jelka je osvetljena. Nisam na staklenim nogama. Ne vozim bicikle jer ga nemam. Imam prasi čurku i nisam Japanac. Kuda? Stanite, gde ćete? Idem u 74. Stanite! Ne možete sa tim znanjem u 74. Prosek, najprosečniji prosek. Ode, ode. Ljubav je samo riječ i ništa više. Ljubav se uvijek isto čita i piše. Ruka u ruci je već nešto drugo i šapat nježnih riječi uz kapi kiše.
ljubav je samo riječ i ništa više. Obična slova svakog lista papira, tajna i strepnje su već nešto drugo. To je i prvo pismo što riječi bira. Ljubav je samo riječ i ništa više. Ljubav je samo riječ i ništa više. Ponekad je samo pogled uzrok bezbroj budnih noći. Uzalud se nekad moli, to je ljubav, to se voli. I kad oči suze vlaže i nevješto kad se laže. Ili kada tijelo boli, to je ljubav, to se voli. To je ljubav, to se voli. Ljubav je samo riječ i ništa više. Ljubav se uvijek isto čita i piše. Ruka u ruci je već nešto drugo. I šapat nježnih riječi uz kapi kiše. Ljubav je samo riječ i ništa više. Ljubav je samo riječ i ništa više. Ponekad je samo pogled uzrok bezbroj budnih noći. Uzalud se nekad moli, to je ljubav, to se voli. I kad oči suze vlaže i nevješto kad se laže. Ili kada tijelo boli, to je ljubav, to se voli. To je ljubav, to se voli, to je ljubav, to se voli. To je ljubav, to se voli. Dragi gledoci, ovo su naši poznati sportski komentatori. Dragan Nikitović. I Marko Marković. Dobro večer. Vas dvojica ste tokom prošle godine prenosili mnoge sportske događaje. Dragane, hoćete biti ljubazni da nam nabrojite neke najvažnije? Pa pokušat ću. Svetsko prvenstvo u smučarskim letovima, svetsko prvenstvo u hokeju na ledu, svetsko prvenstvo u plivanju, evropski šampionati u košarci i boksu. Marko, vi u vašoj emisiji govorite... U vašoj emisiji Indirekt govorite uglavnom o sportskim problemima. Ostavimo sada probleme, bilo je valjda i nekih uspeha. Recite nam nešto više o tome. Kako da nije bilo, radovali smo se, a u niski bisera posebnim sjajem svakako blješti i košarkaška reprezentacija Jugoslavije, prvak Evrope. Jedna od njenih zvezda je i Zoran Slavnić. Ovdje se nalazi i prvak Evrope u boksu, Marijan Beneš. Po opštoj oceni, Beneš je i najbolji sportist Jugoslavije u 1973. godini. Imao je niz izvanrednih rezultata. Marijane, hoćete li ih nabrati? To bih radije prepustio vama. Ja ću pokušati, ali nemojte ako me ispravljate da me jako ispravljate. Prvak države, prvak Balkana, prvak Evrope, osvajač zlatnog gonga i osvajač zlatne rukavice. Da. Marijane, ja sam čula da vi pišete i stihove. Da pišem. Jedan stih svoje pesme posvjeću vama, pošto ste plavi. Ko jutarnju ranu rosu, što na usnuloj blista travi, milovah tvoju kosu i ljubih pramen plavi. Hvala vam. Bravo, Marijane. I to nije sve, on je i dobar muzičar. Marijane, pošto ste Mileni rekli neke svoje stihove, ja vas molim da za nas nešto odsvirate na flauti. Vrlo rado. Thank you.
Da li je Marijan uvek ovako nežan? Pa ne baš uvek. Ume jako i da udari. A, to nije moguće. To nekako ne ide jedno s drugim. Zašto? Evo, ja ću pokušati da dokažem da to ide jedno sa drugim. Evo, mi ćemo pogledati sada jedan insert iz njegove borbe. Ja ću umjesto komentara Dragana Nikitovića čitati stihove, a Marijan će sve to pratiti na flauti. Režija, molim film! Osetim kad-kad tajni let kroz noć dok ćuti vir. Strese se list i strese cvet, pa opet vlada mir. To rosa tiho kao sen pada na list i cvet i blaga noć za jedan tren osveži ceo svet. Slavniću, želim da vas nešto pitam. Vi ste sigurno neopravdano dugo čekali da postanete član reprezentacije Jugoslavije. Kako ste se osjećali? Verujte, osjećao sam se kao na žerajici. A sigurno sad je mnogo bolje. Pa sada, žeravica je u Partizanu. Kako to da objasnimo? Želimo da iskoristimo vaše prisustvo ovdje večeras i da primenimo jedan test. Naime, da proverimo vaše reflekse, brzinu reagovanja u igri. Jer ste vi poznat kao jedan od najboljih pakera na utakmicama. Da li ste vi spremni, pošto smo se mi posebno pripremali za ovaj trenutak? Izvolite. Može? Koliko dugo igrate košarku? 10 godina. Koliko ste puta bili u reprezentaciji? 45. Koliko puta dnevno trenirate? 2 puta dnevno. Koliko puta ubacite lopticu u koš? 200 puta. Ko će biti šampion? Zvezda. Ja se nadam da ste položili ispit. Dragi gledalci, ja znam mnogo toga sa loptom, ali vidjet ćete sada šta zna Slavnić. Nije to ništa, dešava se. Samo vi uporno trenirajte, bit će sve u redu. Mnogo vam svima hvala i želim vam puno uspeha i sreće u novoj 1974. godini. Hvala vam. Obrazom uz obraz žive sad svi. Zašto onda, dragi, ne bi i mi? Jer tužno teče dan kad provodiš vrijeme sam. I evo u čemu je stvar, nek niko tu skrštenih ruku ne sjedi dok ne nađe sebi par. Pogled svake žene, nježnošću sija, muško dostojanstvo, tabor broj dva. Pa ipak zna se sve, sva pravila igre te. I tajna je baš u tom, da od sveg je slađe kad njegov se obraz na obrazu nađe tvom. Zna se od kad traje ovaj naš svijet, pčelica si sleće na cvijet. Obično se cvjetić stidi pri tom, pa ipak srcem žudi za njom. Obično se cvjetić stidi pri tom, pa ipak srcem žudi za njom. Obrazu je hladno kada je sam, toplina drugog to mu je san. Kad razmišlja o tom, tad mijenja boju on. A zašto, to svatko zna, jer govori ne, ali sam zna da laže, jer u stvari kaže da. Obrazom uz obraz žive sad svi, iznimka smo samo ja i ti. Stop, priđi korak dva, ostatak ću preći ja. Svršetak je rat u tom, ja priznajem poraz i sve što još želim da osjetim obraz svoj na obrazu mom. Vi ste me zvali? Da, bila sam prinuđena.
Znate, preko puta moga stana stano jedan manijak. On stalno gleda ovamo, ja ne mogu niti da se svučem, niti da se obučem. On stalno meni dosađuje. Pokažite gdje je. Da. Evo vidite. Pogledajte. Pogledajte, molim vas. Gdje? Vidite skroz. Ja ga ne vidim. Skroz tamo desno, zar ne vidite? Onaj prozor tamo, vidite tamo. Jeste videli? Jeste. Jedva. Drage mamice, poželte curice, jer kad odrastu u kućanstvu će pomagati. Drage tatice, poželte sinčiće, jer oni neće nikad kao cure lagati. Za svaki slučaj znam, da vama savjet dam, čim više djece mora imat svaki pošten brak, jer to je prirode dar kada mladi par dokaz pruži da je zdrav i ja. Poželte curice, jer kad odrastu u kućanstvu će pomagati. I dragi tatice, poželte sinčiće, jer oni neće nikad kao cure lagati. Za svaki slučaj znam, da vama savjetam, čim više djece mora imat svaki pošten brak, jer to je prirode dar kada mladi par dokaz pruži da je zdrav i jak. I treba, dobro me je prešla. E sad ću da joj čitam lekciju kako još nije čula. Gospodin se mnogo bezobrazio, sad ćeš ti da čuješ što nisi... Halo? Šta halo? Šta halo? Sediš tri sata tu u toploj sobi dok se ja mrzne na ulici po užasnom vetru. Ma nemoj! Nisi ti bio taj koji je stajao na vetru, nego ja. Gde si bio do sad? Tamo gde smo se dogovorili na uglu Čika Jovine i Čika Ljubine ulice. Ma nikako nisi mogao da budeš. Tamo je sam ja bila. Tamo slušaj, je nekako te čavasi i te časimine. Jedan od naših posljednjih sastanaka da znaš. Ha! Odlično, hvala Bogu da te više ne vidim i ne čujem. Samo što ću ja prvi prekinuti vezu. Ja ću prvi spustiti slušalicu. Ja ću prvo, nećeš ti. Hajde. Dosta, hajde. Hajde, hajde. Ja upravo spuštam. Zbogom! Sličice, sličice, ljudnočinu. Otkinut ću ti. Come on.
Pozvaću. Oho, nije prošlo ni dva minuta, ona već sa drugim razgovara. Fino, Boga, fino, jedva je dočekao. Već neku drugu zove, već neku drugu... Halo? Halo? Je se sećaš one tvoje slike koju si mi poklonio? Da. Razbiću je. Da, samo što ću prvo ja tvoju sliku razbiti. 1, 2, 3. Jesi li čuo? To si bio ti i otišao si u parampačad. Da vidiš samo na što ličiš. Otišao si u parampačad. Gotovo je. I nemoj slučajno više da me zoveš. Uostalom, ti si mene prva zvala. Zvala sam te zato što izlazim. Ja sam evo već jednom nogom na polju. Kompletno sam spremna za izlazak. Izlazim. Zbogom. Bolje da je ne pozovem jer može neku glupost da napravi. Evo čekaj da vidim. 2, 3, ne čekaj. 3, 7, nije Boga mi Boga. Evo što li mene zove? Što li mene zove samo kada bi me pozvao? Kada bi se izvinio, sve bi bilo u redu. Samo zvoni, zvoni. Načekat ćeš se. Načekaj. Ustavom, javit ću se. Halo? Prekinuj! Znači, stvarno izašla. E, dobro. Ako može ona da izađe, mogu i ja. Ipak nema smisla biti toliko ponosan. Pozvaću ga. Pa nek bude. Halo? Žao mi je. I meni. Da li me još uvek voliš? Sigurno da te volim. Da li ti se još nikuda ne ide napolje? Naravno da mi se ide. Dobro, sada je 9 sati. Ti znaš da ja stanujem na novom naselju. Naći ćemo se na novom bulevaru u 10. novoj ulici u 9:15. U redu? Da. Jeste novi bulevar, 10. nova ulica, u 10:15. Vrede, čao. Ćao. Kako je rekla? Novi bulevar, 9. nova ulica, u 9:15. U 10:15. Ne, Boga mi. Kako je bilo? 10. bulevar. Dragi gledalci, naši večerašnji gosti su naši prijatelji koji su došli sa svih strana sveta. Oni sticajem okolnosti sada žive u Beogradu. Došli su da vam čestitaju novu godinu. Srećna ti nova godina. Happy New Year. Hvala. I tebi? Srećna nova godina. Happy New Year. Srećna nova godina. Okej, okay, ajte, ovdje to budemo. Srećna ti nova godina. Gott nytt år. Srećna nova godina. Hvala vam. I tebi? Junjani. Srećna nova godina. Bonani. Srećna nova godina. Feliz ano nov. Srećna nova godina. I'm sad. Srećna nova godina. S novom godom. Srećna nova godina. Subaru Tauruda. I tebi? Kalike nulja kronja. A sada, za naše gledaoce jednom, svi zajedno. Srećna nova godina! Happy New Year! Kad bi sve vlade sveta htele da rade što deca žele, svet bi bio dečje carstvo za mir, sreću i drugarstvo. Thank you.
Jesam. Da paziš da ne nazebeš. Neću. Jesi ponao majicu? Jesam. Jesi ponao čarapice? Jesam. Sve si lepo poneo? Sve sam lepo poneo. Pilo da se paziš? Hoću da se pazim. Tako. Jel mogu sada idem? Možeš da ideš. Dobro, hvala. Ajde. Zdravo, Džeki. Zdravo, Garo. Zdravo, Maco. Zdravo. Zdravo, Kuco. Zdravo, Kuco. Zdravo, Kuco. Zdravo, Džeki. Zdravo, Garo. Zdravo, Maco. Maso, zaboravio sam kišobrat. Odmah se vraća. Odmah. Zdravo, Džeki. Zdravo, Džeki. Zdravo, Garo. Zdravo, Garo. Zdravo, Maco. Zdravo, Kuca. Zdravo, Maso. Zdravo. Kristina. Zbogom, Kristina. Kasno je, moja draga. Zbogom, Kristina. I zaboravi moje ime. Kristina, za ljubav ne smeš da moliš. Zbogom. Kristina, ja idem. Zaključaj vrata za mnom i neka tvoje usne zaborave moje ime. O, Kristina, ne tuguj, puteva ima mnogo, al moraš sam. Da tražiš, ljubav te negde čeka. Kristina, zbogom, Kristina, kasno je moja draga. Kristina, zbogom, Kristina, za ljubav. Zbogom, Milena. Zbogom, Dragane. Neko drugi će doći. O, Kristina, ne plači. Ostani ono što si bila i nemoj nikad više povratak moj da čekaš. Kristina, ja idem, zaključaj vrata za mnom i neka tvoje usne zaborave moje ime. Kristina, zbogom, Kristina, kasno je moja draga. Kristina, zbogom, Kristina, za ljubav ne smeš da moliš. Zbogom, zbogom, Kristina, neko drugi će doći. Oprosti, mislio sam da te volim.
mi se ne dopada. Ovi svi imaju glavobolje. Smirite se i lezite. Doktor je taj koji će vas operisati, a njega ne boli glava. Evo ga ide naš doktor. Jao, glava. Jao, puc. Jao, ništa ne vidim. Glava. Sestro, gde je pacijent? A, tu ste. Zašto pacijent nije na stolu? Pa na stolu je doktor, evo ga leži. A, vi ste. Lepo izgledate. Kako se osjećate? Loše. To je dobro. A o čemu se radi kod vas? Ja, doktore, meni su rekli da vi to znate. Da, ja znam, samo proveravam da vidim da li vi znate. Koja je vaša poslednja želja, jao, glava? Šta to treba da znači? Smirite se, doktore, malo je ekscentričan. Zamislite, sestro, kolega Florić priča kako on može da operiše slepo crevo vezanih oči. Ma zar opet to priča što je uobražen? A da ja to ne mogu da uradim? Ma kako kad ja znam da vi to možete da uradite? Mogu i to levom rukom ja. Možete, naravno. Doktore, da možete. Doktore, ja sam se predomislio, meni je mnogo bolje. A, to je uvek pred kraj tako. Ne, imam jedan hitan sastanak, moram ti, izvini. Brzi! Odavde ćeš otići ako uopšte ustaneš i odeš. Hoćemo na anesteziju? Da! Ja ne mogu da to uradim. Najnovija. A on ne može. Eksperiment. Vi ste srećan ja čovjek, probat ćemo novu anesteziju. Okreće! A ona može da uradi čak. Skandal! Idemo. Musculus flexor digitalis predis profundus. Onda sečemo Claudio stereo mastoideus. Prvo počnimo od kosti. Šta je, zašto je ovaj skalpel tako tu? Nema neki oštri? Nema ovaj skalpel. Pa onda nemoj da radimo. Hoćete mi ovaj još... Kod pacijenta, kod koga lečimo od bubre, kao što je slučaj kod ovog našeg pacijenta, u pitanju je bubreg. Ne, kod našeg pacijenta je u pitanju žučna kesa. Žučna kesa. Žučna kesa? Žučna kesa? Da, doktore. Žučna kesa. Pa ja ću to vezanih očiju i to levom rukom. Da pokažem kolegi Floriću, sestro, vežite mi oči. On može, a ja ne mogu. Kao on je bolji od mene. A ja radim to već. To je jedna budala. On može, a ja ne mogu. Pokažite mi gde je pacijent. On izgleda pobegao, doktor. Pobegao? Pobegao. Ovo je već. Peti koji mi je pobegao. Šesti. Ma, šesti. Dobro, zašto bežem? Ali ja danas moram nekoga da operišem vezanih očiju i to levom rukom. Moram. Zbog svog ugleda. Zbog pitanja časti. I ja moram. Tebe. Nekad tužni, nekad sretni, nekad vedri, nekad setni, sve činimo mirno, slepo, da bi vama bilo lijepo. Naše brige, naše boljke, naše crne, tužne skaske, kao biser usred školjke, sakrili smo iza maske, sakrili smo iza maske. Šali dušu grenu. Kad klovnova bilo ne bi, morali bi sami sebi da se smeju. Kad klovnova bilo ne bi, morali bi sami sebi da se smeju. La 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 la
smo smešni po potrebi, opojni ko slatko vino. Činimo što nikad ne bi, da bi vama bilo fino. Naše brige, naše boljke, naše crne tužne skaske, kao biser usred školjke, sakrili smo iza maske, sakrili smo iza maske. Ovo je trenutak kada se na sve strane biraju i proglašavaju ličnosti godine. Mi ćemo večeras proglasiti glumca godine. Ko je glumac godine? Dragi gledalci, nije ni malo lako napraviti dobar izbor. Budući da smo mi glumci, nadam se da ćemo biti objektivni. Dakle, glumac godine je... Dragane, momenat! Moment. Izvinite, dragi gledalci. Izvinite, ono. Jedan trenutak. Sad, Bože. Jo, izvinite, dragi gledalci. Dragan će objasniti šta se dogodilo. Ne Milena! Evo, došli su neki ljudi iz redakcije Lista Studio i ovlastili me da ti predam zlatni vijenac koji si dobila kao najpopularnija ličnost za 73. godinu. To su ti dodelili čitaoci. Bravo. To su ti dodelili čitaoci Lista Studio i dobila si 43.796... Novih dinara! Ne, Milena, glasova. Jeste, glasova. Voli? Dakle, gde smo stali? A da, glumac godine, dakle, popularna... Dragane, menja se malo stvar. Kako? Samo da ti kažem nešto, molim te. Da. Dakle, dragi gledaoci, glumac godine je popularni... Dobro večer. Izgleda da se stvar glumca godine dosta komplikuje. Ne, ničega komplikovanog, Dragane, ničega, sve je jasno. Sve je jasno, apsolutno. Moram se, ja ne znam, u čemu je problem? Pa, znate kako je? Vas je troje, a ja treba da izaberem i proglasim jednog glumca. A, to jeste malo. Ali u redu, Dragane, ako ti je nezgodno, stvarno, neka oni iziđu. Fino. Znaš što, Dragane, Mija i Đuze su moji dobri prijatelji i ja se nadam da će oni to muški da podnesu, naravno. Ovo jeste zaista vešti, vrlo vešti, priznajem. Ali nisam ja pao zgrane. Molim, trenutak. Trenutak, znate šta, imam jedan divan predlog da prekinemo ovu mučnu situaciju. Evo ovako. Najbolje bi bilo da se vi sami među sobom dogovorite drugarski, onako solidarno, da mi kažete jedno ime i ja ću proglasiti glumca godine. Fino! Najpravednije! To je jedino rešenje. Mio, idemo, Mio, ti si zaista u posle vremena napravljeno kao genijalni ekologa, to je sve bilo briljantno, mogu se pitati istinu, ali i ti, Milena, bravo, samo bravo, ali pazite, ako se bira glumac godine, pitanje je glasa miliona, njihov glas je važan, je tako? E pa, Đuzo, ako je reč o milionima, ja mislim da... Bolje i veće arene nema od Zlatne arene. Zlatna arena, Zlatni lovorovena, Zlatna i tako dalje. Mislim da su to nekakvi momenti koje moramo uzeti u obzir, je tako? Samo znaš šta mi, nemoj da budemo mnogo lični, nemojmo samo da govorimo o sebi. Meni je, znate, vrlo neprijatno što moram da kažem, ali znate šta, kada se god kaže glumac godine, ja pomislim o sebi. Tigrisa sam i ja! Ovo sam se dobro setio, treba verovati u dogovor među ljudima. Može. Izvolite. Ajde. Opa. Izvolite. Gotovo. Šta gotovo? Gotovo. Evo ja. Ti ispadaš. Koji izvuče najkraće, on ispada. Ja ispada. Kup sistem, Mio. A to je kup sistem. Izvinite. Ovo se malo oteglo. Međutim, samo da usaglase kriterijum odmah, dragi gledalci.
Slušajte, pa vreme odmiče, mi nemamo više vremena, mi moramo da idemo sa emisijom dalje. Dakle, dragi gledaoci. Gotovo je. Ma nije moguće. I ko je glumac godine? Mi smo glumac godine. Alal Vera, alal Vera, divno, uvek sam verovao u vas. Dobro, ko će od vas da kaže nešto divno za naše gledalce? Ja! Evo ja bih rekao. Ja. Čekajte, rekli smo da to budem ja. Ne, Dragane, i Đuzo, rekli smo da to budem ja, a vas dvoje da bude to onako, proformera. Ne, ne bude da bude to onako, mislim, to se zna od početka, jel te? Kako se zna od početka? Ja ne znam se ništa od početka. Ne, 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 ne. Tako, ti sigurno upeđu na to da ćeš... Ma ne, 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 moguće se sve, ne, ne, to je... Telefon! Za koga? Za koga? Traže glumca godine. Evo, dolazim, dolazim, tu sam, tu sam. Glumci, glumci. Dragi gledalci, ovo je bila moja ideja godine. Pošto reprezentacija kasni u ispunjenju obećanja, mi smo ovde doveli onoga koji nije zakasnio. Stanislav Karasi, junak onog zvezdanog trenutka i strelac onog istorijskog četvrtog pogotka u susretu sa Grcima. Ja vas prvi put vidim izbliza i vi sasvim dobro izgledate. Pa zašto i ne bi znao? Pa zato što su vas Grci jurili, tukli, vukli, gurali, a posle su naši skakali, plakali, čupali vas, intervjuisali, slikali, šta nisu radili? Pa to je samo dokaz jedan da živ čovjek može sve da izdrži. Karasi, da li bi mogli sada da nam obećate da ćete u susretu sa Špancima, naravno ukoliko budete igrali, postići neki pogodak? Pa mislim da je bolje da ne obećavam ništa, da eventualno dam jedan gol. Jo, moli vas, makar i eventualno. Još nešto samo, ja znam da su vas mnogo gnjavili posle ove utakmice. Evo, mi u studiju imamo jednog prosečnog gledaoca koji me zamolio da vas zamoli, da vam samo stegne ruku, ništa više. Zašto da? Izvolite, druže. Klavi, klavi. Zdravo, druže Karasa. Izvinite što vam pružam levu ruku. Ništa, šta je sa desnom? Desnu sam povredio kad ste dali prvi gol. Šta je sa nogom? Nogu sam povredio kad ste izjednačili. A glas, nešto vam glas nije u redu. Glas? A, glas sam izgubio kad ste dali četvrti gol. Sve sam vikao. A, da vidite moj televizor kod kuće. Kad je Katalinski dao autogol, eno još deca ne mogu da ga skupaju. Najlepše vam zahvaljujem za sve što ste učinili za mene. Hvala. Hvala vam najlepše. Hvala i vam. Hvala. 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 Što ne dade još jedan gol,
a imao je vremena. Bilo je još 15 sekundi do kraja. U životu ja neslavno stojim, plašljiva sam i svega se bojim. Pored mene kada vikne dete, meni srce pobegne u pete. A na filme? A na TV? Aha, a na film. Umetnost filmska, prosto besmota, pa te odvede iz života. Prosto te premesti iz svoje kože na filmsko platno, gde sve se može. U životu, u ljubavnim stvarima, ne prate me uspesi i sreća, ne padaju baš pred mojim čarima, sve sam stidljiv ko vezana vreća. A na filmu? A na filmu? A na malom ekranu? Je t'aime, ich liebe dich. I love you. I need you. Of course. I want you. I do. Oh, darling. Huh? Oh, my darling. I love you. I need you. Umetnost filmska, prosto te smota, pa te odvede iz života. Prosto te premesti iz tvoje kože na filmsko platno, gde sve se može. U životu uz ženu i decu nalazim se, prodajem, umaram. Izdržim do prvog u mesecu, posle opet za poslom tumaram. A na filmu? A na filmu? Enti italiano, visione, aviocoricchia, regionale, compagnole, fabbricazione di Roma, il primo ministro Chamberlain e Juventù a Bologna. Ciao, per te, per voi che lavorate. Per tutto. Umetnost filmska, prosto te smota, pa te odvede iz života. Prosto te premesti iz tvoje kože na filmsko platno, gde sve se može. Dragi gledoci, a sada naš... Odakle to, dragi gledoci, pa bilo je... Izvolite, nešto ste hteli. A sigurno se htjela nešto. Izvolite, izvolite. Dragi gledalci, pa dragi gledalci, šta ste zapeli, to znamo, čuli smo. Pričate tu, pričate, struja ide, troši se, benzin se troši. Kako benzin? Pa kako, na što rade ove kamere, na struju, na benzin, na naftu, na paru, na mazut? Na struju. Na struju. A vi pričate, ceo sat, a struja ide, ide, ide. Pa znate li vi da su Englezi skratili radnu nedelju na 3 dana? Znate li vi da Dore mi ovaj kviz skraća sa 10 pitanja na 3 pitanja? Odgovori, gratko i gotovo, gasi, gotovo. A, to se ne odnosi na naše emisije. Odnosi, na sve se mislimo, sve mislimo da se skrate, da se sažme, da se stegne, da se cvikuje, da se skrate. Mi ne možemo da poremetimo ritam naše emisije, ne možemo. Može, može, to samo vama čini, može. Molim vas, sveste samo kako počinje vaša emisija, sad ću da vam pokažem. Sa špicom. S onim igrate, ja se mislim, ode struja, ide struja, troše struje, kilovat, samo rade. Samo cakla. Da briše se, to nema više igranja. Molim vas... Preskačemo špici, dobro dan. Ma izvinite, molim vas, mi ovdje imamo goste. Kog gosta, brzo? Kog gosta? Dragi gledalci, a sada fudbalski reprezentativac Stanislav Karasi. Kraće, samo stane. Brže, brže, to može kraće. Ajde, brže, stane. Šta si stane? Samo da ispiče kako. Znam šta ste, ispiče kako si dao četvrti gol. Samo da kaži kako. Idi tamo sa strane i priči, samo plakni. Ma znamo, to su naši gosti. Naši su gosti, oni imaju dalje svoj posao. Dalje, ko je dalje gost? Onda imamo neke pevače ovdje. Koji su pevači, koji su pevači? Naš večerašnji gost je Nada Knežević. Kraćem! Kraće. Naši večerašnji gosti su svi. Nada, Leo, Zdravko. Dalje, svi nek uđu brzanje. Odjedan po svi, brzanje.
nemojte ništa da pričate, vi ste pevači, ima da pevate sa majkom. Mi smo solisti. Jeste, solisti ste, vi stakće da peva svoju pesmu koju hoće. Sad idite lepo tamo i pevajte. Kako svi zajedno sada pevamo? Svi zajedno, ha, provedite, vidite kako to fino zvuči. Kao hor, fino, ajde, gotovo, dalje, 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 koja. Tu je Đuza. Ko je Đuza? Šta će da Đuzu gledamo i subotom i nedeljom, brate, dosta. Nema više šta da govorim. Nema više da govoriš Đuza u redu stvar. Slušajte, tamo vi mnogo pričate, brate, u to pozorište kući. Mnogo. Jednu reč ne mogu da kažem tamo, čoveče. Znam. Ne možeš od žena da kažeš tamo jednu jedinu reč. I sad ti evo da kažeš nešto. Hoćeš da idi tamo pa se jada i priči nešto. Ajde tamo. Ajde, ajde. Dalje. Pa dalje nema. Nema, sve kako smo saželi to fino skupili. Vidi, vidi, vidi. Vidi, vidi kako je fino. Svi govore, svi pevaju, svi pričaju. Emisija skraćena i sažeta. Vidi. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Nestalo je struje. Nestalo je struje. Brže, da bome, pa brže. Pa ja kažem, brže, mora, još možda se skrati. Ajde, idemo na kraj. Doviđenja, doviđenja. Obraz uz obraz, obraz uz obraz. Gotovo, gasi. Možda smo se negde spleli, krnovito beše polje. Izvinite, nismo smeli, drugi put će biti bolje. Možda smo vam nešto rekli, nešto mimo vaše volje. Izvinite, nismo hteli, drugi put će biti bolje. Izvinite, nismo znali, drugi put će biti bolje. Protiče vreme, ostaje vreme, u dnu čoveka smo vam nešto dali, što vas muči, što vas kolje. Izvinite, nismo znali, drugi put će biti bolje. Izvinite, nismo znali, drugi put će biti bolje. Protiče reka, ostaje tenna, u nju čoveka uspomena. Sve teče i sve se menja, doviđenja, doviđenja. Sve teče i sve se menja, doviđenja, doviđenja. La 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 la. Doviđenja, doviđenja, doviđenja.